Jeste. Pa mislim, tema je univerzalna. Tema je od koje beše 4., 5. glave prve Mojsijeve. Zapravo, na taj način maligna agresija kad je u pitanju, a ima i drugih agresija. Znači, nije svaka negativna. Tamo je rekao dobra tema da pričamo, zato što meni je jako važan pojam, jer taj pojam agresija iz latinskog, što znači ići prema, ići ka nečemu, koji se naročito koristi u, naravno, vojnoj terminologiji, u našem jeziku i u našem narodu je uvijek shvaćen negativno, kao i pojam stres, što je shvaćen negativno. Sad, tačno jeste da je pojam agresija nekako po opštoj primjeni negativnija od samog stresa, od pojma stres, ali ja sam sad zaboravio ko je podelio agresiju na 5 delova, čini mi se baš da je to bio Sartre, i da je ono što nam je jako značajno u psihologiji ta podela same agresije, jer po prvom modelu Sigmunda Freuda još iz 1905. godine, po topografskom modelu, on je u onu osnovu ledenog brega stavio agresiju na različite načine, samo manifestovanu, i ne znam, i seksualnu agresiju, i ne znam, neke neregularne ideje i sve i svašta i tako dalje. Dobro, to su prva neka objašnjenja, ali je toliko često ovo da se srećemo sa pojmom agresije i sa samim značenjem agresije, da mislim da bi mi mogli ovako malo koju reč da kažemo, naravno svako iz svog ugla, i ono šta se sreće. Ja u psihoterapijskoj praksi agresiju kao pojam srećem uglavnom u agresiji jednog dela psihe prema onom drugom delu psihe istog čoveka. Dakle, agresivni odnos između svesnog i nesvesnog dela psihe, u kojem, kako bih rekao, čini mi se, ajde sad nisu bitni autori, sad ne mogu setiti u ovom trenutku, dakle, kao da se id i ego, kao da se nesvesni i svesni deo psihe čitav život oponiraju, kao da se zapravo dešava da je na taj način postavljen odnos suština neke unutrašnje agresije koja mene kao psihoterapeuta naročito zanima. Naravno, kada se kaže pojam agresije, on se pre svega odnosi na interpersonalnu komunikaciju, na socijalnu interakciju i tako dalje, ali iz razumljivih razloga mene pre svega zanima ta agresija sebe prema sebi, koja je u mnogo slučajeva zapravo dovela do vrlo loših mentalnih stanja, jer ukoliko se želi, pa na kraju krajeva vrlo često, čak i kad nisi psihoterapeut, se čuje pobediti sebe. Sad vidite, ta vrsta pobeđivanja sebe, ja sam suviše mali provincijski psihoterapeut da bih ja mogao objasniti koliko je značajno ne pobeđivati sebe, nego živeti sa sobom u saradnji. I moj motiv zapravo za ovu današnju priču je taj unutrašnji mir koji je uslovljen unutrašnjom, naravno, agresijom, unutrašnjim disbalansom koji vrlo često je zapravo agresija. Sad, toliko za uvod, pa da vidimo kako ćemo ići. Ja bih, ako se slažete, samo neku osnovnu podelu, u stvari prvo to, osnovna podela same agresije generalno rečeno, i onda o nekim primerima koji su nekako najdrastičniji bili u dosadašnjoj praksi, i onim lošim koji su se loše završili i onim koji su se završili dobro. Dakle, ne treba baš biti previše orijentisan ka psihologiji da bi se znalo da postoje aktivna agresija i pasivna agresija. Te dve agresije su nekako glavna podela te agresije. Sad, ta aktivna agresija je fizička i verbalna, i vi ćete naći u odnosu čoveka prema samom sebi da upravo te dve agresije su primetne, od samokažnjavanja u bukvalnom smislu te reči, od fizičkog, dakle, kažnjavanja samog sebe, pa do onog odnosa superega prema egu, koji zapravo govori o tome da nisi dobar, ne valjaš, zaslužio si, i tako dalje. Ne baveći se sad konkretnim uzrocima za to, jer kao što znate, u psihoterapiji se ne bavimo krivicama ljudi, nego, ako ćemo to da kažemo vrlo precizno, odgovornostima osobe
za sebe samog. Znači, poenta priče je da se spolja može dešavati šta god hoćete, ali da unutra mi imamo mogućnost da se bavimo sobom. Tako da ta podela je glavna i naravno postoji ona podela na direktnu agresiju koja je usmerena prema osobi koja izaziva frustraciju ili ako je to u nama samima prema nečemu što izaziva frustraciju, pa kada klijent ili klijentkinja dođe na psihoterapiju, kaže obično ja sam došao ili došla da mi sklonite to i to. Ovo ja sad malo parafraziram, nije to tako baš uvek rečeno kao da je to pitanje nekog materijalnog sklanjanja, ali razumete kontekst. Imamo indirektnu, to je podmuklu agresiju, ona je usmerena prema nekom ko je slabiji, pa je lakša meta. Inače, to se negde u literaturi zove i radijacija kao mehanizam psihičke odbrane, kada zapravo se svetimo kada tu energiju neku nakupljenu praznimo na agresivan način prema nekom ko to nije zaslužio, odnosno ko nije u stanju da se odbrani. Sad, ako je ovo baza, ako su ove podele baza, i uz to još ukoliko imamo onu podelu id ego, super ego, barem ovde na ovom mestu samo radi lakše orijentacije, ne sad zato što ćemo mi zavisiti u radu od nekakvih podela ili nečega. Jako mi je značajno da opet na samom početku ovog našeg današnjeg viđenja se ukaže na značaj svesnosti, koja je najteži problem je pokretanje te iste svesnosti sa ciljem pomaganja sebi. Jer lako se kaže biti svestan ili kako god, ali se teško sprovodi u delo, jer mi uvek gledajući u prošlosti na načine na koje smo navikli, teško možemo videti način na koji ćemo rešavati naredne izazove. Tako da za to nam je potrebno da se svesnost pokreće kod ljudi koji imaju skript ponašanja koji je zasnovan na agresiji prema sebi. Obično se ustanovljava da su imali problema ili da se nešto dešavalo u porodici. Kakvih problema? Ne bih da spekulišem, pogotovo nekad je ovako opšta priča. Da bi taj obrazac ponašanja preuzeli, negde moramo da, od nekud mora da bude utisnuto, na neki način. Obično se ponašamo prema sebi kad odrastemo, kao oštriji roditelj kako se odnosio prema nama kad smo bili mlađi, kad smo bili mali. Dakle, ako je postojao element agresije, odnosno roditelj je čak i da je imao ili imala izuzetno dobru nameru u nekoj situaciji, zapravo dete je jedina osoba koja može reći da li je to agresivno ili ne, jer prema njemu, odnosno tom detetu, se ta agresija sprovodi. Iz perspektive roditelja to može biti vaspitna metoda i to najiskrenija vaspitna metoda, ali šta ukoliko će dete to doživjeti kao preteranu vaspitnu metodu, onda će ta agresija nekako početi da se utiskuje. Naravno, od jednog ili dva teško da može da ostane neka trajna posledica u smislu utiskivanja u nas toga svega, ali ako to ima kontinuitet, a vaspitanje ima kontinuitet, onda to kasnije postaje obrazac ponašanja sebe prema sebi. Tako da to je prva jedna od iznenađujućih stvari koje zapravo zamolim klijente da provere, da ne ostave na nivou podrazumevanja. Dakle, proverite da li se odnosite na neki način, ne copy-paste varijantom, naravno, ali nekako figurativno, da li se na neki način odnosite prema sebi, kao što se nezgodniji roditelj odnosio prema nama kad smo bili mali. To ne znači da ću da jurim sebe sa papučom, ko mene mama što je jurila kada pogrešim, ali na koji način ću biti isključiv prema sebi, pošto je glavna karakteristika u tom trenutku moje mame kada je ta papuča radila, bila neka isključivost, odnosno nemogućnost da se malo sagleda šira slika, tako da je ona vaza koju sam razbio bila, znači, početak svega i kraj svega, tako da je ta vaza dobila značaj koji u životu nikad nije imala dok nije bila razbijena. Kad je bila razbijena, onda je dobila značaj koji pre toga nije imala. Mada niko nas ne uči od predmeta do predmeta nemoj da razbijaš to, nego generalizujemo nemoj da razbijaš. Tako da ta vrsta agresije kasnije može da dovede do različitih nevolja. Trenutno radim sa jednim mladim gospodinom, mladi čovjek, 25 godina ima, koji zapravo je došao na psihoterapiju zbog toga što apsolutno nikakvog samopouzdanja, citiram,
apsolutno nikakvog samopouzdanja nema. Zbog toga sve što uradi prvo otac, a onda i majka ospore. Zašto je to malo problematično? Pa zato što je on došao na psihoterapiju. Njega nisu mama i tata poslali na psihoterapiju, on je došao sam na psihoterapiju, što znači da određeni stepen samopouzdanja postoji. Međutim, u našem mozgu, kad nešto zadominira, onda mi idemo za tim. Negde sam u nekom časopisu ovih dana pročitao, to je samo sam naslov video, mozak, organ koji mnogo laže. Jer nekako pod utiskom kada smo, onda ćemo stvari videti na taj način. U čemu se manifestuje agresija prema sebi? U daljem izlaganju, u nekih možda pola sata, klijent je opisujući sebe bukvalno došao u situaciju da on nema nikakve rezultate i nikakva postignuća. Pri tome završio je fakultet u Čačku, istina koji nije želeo da upiše, zaposlio se, ali radi posao sa fakultetom koji nije želeo da upiše, pa ni to nije mogao da vidi kao svoj rezultat. Ima partnerku koja je dominantnija od njega, ali žive već 2,5 godine se zabavljaju, imaju, dakle, hoću da kažem, agresija o kojoj bi se moglo pričati u interpersonalnoj komunikaciji je bitno drugačija tema od ove agresije koju ja kao psihoterapeut srećem u praksi. Tačno jeste da može da se priča o agresiji roditelja, braće sestara, ne znam, okoline, naročito u periodu od 12. do 15. godine i značaju tih agresija, ali kažem, opet, mi se ne možemo obaciti i baviti onim što se dešavalo u prošlosti na način da se to ne desi. To se već desilo i do nas stižu samo posledice tih nekih dešavanja, ali i tekako možemo da se bavimo posledicama onoga što je agresija osobe prema sebi u tom trenutku kada se neki simptomi dešavaju. Zapravo, ako ćemo pošteno, meni kao psihoterapeutu nekada jedan od najtežih delova psihoterapije bude upravo taj da klijent vrati pogled na sebe. Zato što je pogled non stop okrenut, veoma često i neproporcionalno okrenut prema nekom drugom. I onda psihoterapija počinje da liči na prvoj ili drugoj seansi, ako ja vama ispričam sve šta meni moj muž ili moja supruga ili moja majka ili moj otac radi, onda će meni biti lakše. Naravno da pustimo, da se osoba isprazni na neki način, izventilira sve to, jer na kraju krajeva pitanje je kome je i mogao, to jest mogla tako nešto sve da kaže, na kraju sve sa seksualnom agresijom, ali to je negde tamo 15. seansa, ako ostanemo do 15. seanse, kada se desi to, pa ja vama nisam rekla to i onda mi na 15. seansi dobijemo celinu. Lupio sam ovo 15. seansa, u svakom slučaju tamo kad se stekne poverenje već. Znači, vrlo teško je okrenuti osobu da se pozabavi sobom zbog fascinacije, odnosno zbog ugrožavanja koja su na neki način garancija da osoba ništa neće uraditi za sebe dokle god se bavi drugom osobom. To je nekako pravilo, kako ćeš se baviti sobom ukoliko stalno vidiš te okidače. Dakle, to je prvi problem. Drugi problem koji se kod agresije sebe prema sebi sreće je problem kada ne možete osobu vratiti u sada i ovde. Dakle, kada sada i ovde ne postoji, nego postoji samo prošlost u kojoj se nešto dešavalo, naravno traumatično, ili ukoliko se tamo negde u prošlosti dešavalo nešto mnogo lepo, tako da se najlepše već u životu desilo, onda ide agresija prema sebi u sadašnjosti, gde zapravo samo se, naročito se to dešava kod smrtnih ishoda, kod partnera koji su dugo u braku, kada zapravo odlaskom jednog partnera dobar deo drugog je već otišao i onda ide jako težak period konsolidacije koju bih mogao nazvati agresijom, ali ne u onom pravom smislu koji se podrazumeva, dakle, u ovim prethodnim primerima, nego na neki način agresivno odbijanje da se u sadašnjosti uopšte vidi bilo šta što ima smisao da se u sadašnjosti živi. Da ne pričamo unuci, deca, unuke, to bude sve to na nekom intelektualnom nivou, a onda se srećemo prema onom potrebom da se što pre u pojedinim slučajevima osoba isključi i da ode za svojim partnerom koji je otišao. To je otprilike neki koncept i kontekst koji mi je značajan i ja sam toliko, to je 20 minuta koje sam ja negde mislio opšte. Nisam navodio one drastične primere koji su se završavali pretnja suicidom,
onda ne samo kada je reč o skretanju pažnje, nego ono kada je agresija prema sebi, dakle kada je superego iz depresije, kada se ide ka tako nekim stvarima, takvim, ili samokažnjavanje koje može da bude do drastičnih mera, gde zapravo vapi iz osobe potreba za pomoći, vapi, vidite u licu, a sa druge strane kad god se javi nešto što bi krenulo ka toj osobi, vidite agresivno odbijanje bilo kakve pomoći, i to je veoma, veoma teška situacija u psihoterapiji, kada ne možete podržati onaj deo koji vapi da mu se pomogne, zato što onaj drugi deo psihe je tako agresivan da jednostavno odbija svaku vrstu pomoći. Na kraju, kad se kaže na kraju, pa ja sam ovo zaslužila ili zaslužio. Mnogo češće zaslužila nego zaslužio. Ovako meni treba, ja sam ovo zaslužila, i tako dalje, i tako dalje. Obično tu bude i kraj psihoterapije. Dakle, tu onda je neizvesno šta i kako će se dešavati. Posle toga isključivo psihijatrija, odnosno lekovi mogu da pomognu bez ikakve mogućnosti da psihoterapija uopšte priđe takvom stanju, psihi koja je u takvom stanju. Eto, nadam se da je ovo bilo ilustrativno. Stvarno sam negde kad sam razmišljao, dakle, od jutros kad smo se dogovarali za temu, ja sam jedan motiv imao, ali onda kad sam seo, s obzirom da sam je prilagodio onome što radim i što mi radimo nedeljom u 2, onda je ovo bilo kristalno jasno, jer bukvalno svakog dana različit broj klijenata dođe koji ima tu vrstu problema, da li je hormonalno, da li je loš period godine, da li je neki konkretni uzročnik, da li je neki status ili stanje, da li je potpuno nebitni su razlozi koji dovode do toga, ali na kraju se svodi na agresiju prema sebi. Eto, to je ono što je za početak, pa ukoliko ste raspoloženi. Ja opet bih danas, ako se ne ljute svi ostali, jer ja kažem vam, imam oca koji je bolestan dugo i teško, i nedelja je sad jedini dan kada ja praktično mogu da odem da ga obrijem i da budem sa njim, tako da vam se izvinjavam što neću moći da budem u tom drugom delu sa vama. Je li to u redu? U redu je, Petre. Biću ja u drugom delu, pa ćemo mi komentarisati i diskutovati, a sada ja neću ništa da komentarišem, nego samo da iskoristimo tvoju priliku i što si tu, i svi koji žele da nešto kažu, pitaju, evo, imamo tu priliku. Petar je inače ne samo teorijski, već i praktično ima iskustvo sa različitim vrstama agresije, od rata, izveštavanja, života u uslovima takvim, do svakodnevnog života i susreta s tuđim problemima. A evo, pričali smo i o tom, znači nagon, agresivni nagon kao pojam, kao pojava, teorijski ovako kad mi mislimo o tome, to je jedno, a drugo je onda život koji taj nagon prepoznajemo u međuljudskim odnosima ili u sebi samima. Ja ću u drugom delu ispričati istraživanja koja sam ja radila, kako kultura recimo utiče na usmeravanje tog agresivnog nagona, da li prema sebi ili prema drugima. Kao primer agresivnosti koja je maligna agresivnost, navešću jednog, ja tada sam razgovarao sa tim mladim momkom od samo 12 godina, koji je pokazivao znakove agresivnosti, i to na insistiranje njegove majke. Pokazivao je znakove agresije prema bukvalno svima u svojoj sredini. Kasnije sam čuo da je on bio pre 18. godine i na sudovima i da je procesuiran i tako dalje i tako dalje. A ta agresija proizilazila je iz njega, jer u tih nekih naših nekoliko susreta ja sam ga zamolio da nacrta svoju agresiju. On je nacrtao, to je neki superheroj koji je prošao sve i svašta, koji je, ne znam, isečen svuda, to je neko ko je bezuslovan, beskompromisan, neko ko je, dakle, uslov svih uslova. Pri tome on ne zna za svog oca, jer je majka odlučila da postane majka samo zahvaljujući tome što se tadašnji njen partner složio da oni ne budu ni u kakvom kontaktu i odnosu, i tako dalje, tako da je majka bila jedini
jedini autoritet koji je on zapravo sretao u životu. Kasnije to je bio još jedan član porodice. Na moj predlog da snimi Amigdale, zamolili smo i neke prijatelje koji rade i koji su onako na finim mestima u Kragujevcu na medicinskom fakultetu. Problem je bio što kod nas tada, barem tako mi je rekla majka, ograđujem se, nema ko da pročita snimak Amigdala deteta od 12 godina, s obzirom da je to u razvojnom procesu, ali zbog načina na koji je on izražavao bes prema drugima i prema sebi u samopovređivanju ili načina koji je on trpeo slomljenu ruku, odnosno sve to ukazivalo je na malo dublji problem, ne samo psihološke, nego i fiziološke prirode, jer su naravno oni komplementarni. Agresivnost je prisutna u celom u prirodi i kod životinja i tako dalje, i na neki način i biljke imaju agresiju jer idu prema svetlu, pa onda njih ne zanima da li zaklanjaju svetlo nekom drugom, dakle imaju tu potrebu za svetlom. Naravno, drugačija vrsta agresije kod karnivora, kod mesoždera, a drugačija kod biljojeda i tako dalje. Sve to postoji, ali sve to postoji na neki način i u čoveku, ta potreba da uzme to sunce za sebe, taj neki psihički prostor, to nešto. Tako da taj primer je primer najranije ekstremne agresije sa kojom sam se ja sreo, ekstremne agresije u smislu da momak nije prezao od bilo kog oblika samokažnjavanja, udaranje glavom u zid, povređivanja i tako dalje, kao i konfrontacija sa mnogo starijim dečacima, odnosno momcima, nije dečacima, u gradu i tako dalje. Tako da, a nekako najstarija osoba koja je pokazivala elemente otvorene agresivnosti prema sebi, jedna gospođa koja je imala negde blizu 70 godina, koja je ušla u pasivnu agresiju prema sebi, želeći jednostavno da se ugasi nakon smrti svog supruga. Znači, to je otvoreno izražavala u potpunom miru, tako da to nije ona agresija na koju bismo sretali na način na koji bismo sretali negde drugde. To je bila agresija koja je pokazivala da želi ići prema boljem. To kao ona bajka o devojčici sa šibicama, što se završava smrću devojčice, ali poenta je u susretu sa bakom koju je ona videla pre nego što je umrla. Naravno, reč je o fantaziji. Tako da to su negde iskustva, a sve ostalo, kao na primer fobije, kao na primer anksioznost, koja zapravo predstavlja na određeni stepen izraženu agresiju kada nešto ne smem ili kada imam strah, da, ali kada počinje kombinatorika od koje nemam apsolutno nikakvu korist, niti se osjećam bolje, ali je sebi priuštim zato što ne mogu da se distanciram od svega toga. Tako da to zahteva mnogo detaljnije obrazloženje, ali eto, to za sad. Pa sad izvolite, ukoliko želite, tu smo. Ko se javlja, ko mikrofon uključuje? Da. Sava? Ajde da razbijemo led, da krenem ja, Petre. Malo sam se kasnije uključio, izvini, i ja ću biti samo u prvom bloku, svima se izvinjam, pošto su mi obe malo bolešljive ćerkice, imaju ovaj dečiji sad virus neki vlada po vrtićima stomačni, pa nažalost malo ih je zakačilo, ali dobro, sve je to što kaže urok službe. Ne znam da li si spomenuo, ali me interesuje kada si govorio, više puta si spominjao nagon smrti, Thanatos. Tu bi pretpostavljam imalo malo i učešće neke psihosocijalne agresivnosti, ako bi mogao tako da kažem, pošto i ja radim, što kaže, i sa ljudima i onda se tu pronađe i taj bes i agresija i ispoljava jedni na druge. Baš sam jednom bio pričao da i dete, ako se dobro obrati pažnju, može se pronaći po sam početak agresije još kada kao malo izbacuje histeriju, krene da traži sok, da udara, da besni i sada kako vi to budete dalje kanalisali, tako može ovde i razvoj svega toga. I interesuje me dok si još tu, samo da mi kažeš koji je tu procenat i uopšte, da li jeste, to me interesuje u agresiji, uopšte ispoljavanju i u psihoterapiji, naslednosti.
Da mi kažeš kako to... Da, ajde prvo od toga. Što se naslednosti tiče, mi obrazce ponašanja, znači šta je važno za mene kao psihoterapeuta? Ne ići odmah na dokazivanje da kod jednog od roditelja postoji sličan obrazac. Zato što značajnije voditi klijenta polako na obrazac ponašanja jednog od roditelja gde klijent dolazi u nekom trenutku do aha efekta, kada uviđa da ima u sebi obrazac ponašanja agresivnog roditelja. To onda je ta terapija zagarantovana, uspeh je tada zagarantovan. Ne zato što nešto intelektualno se nešto shvati, nego što se tu tim uvidom, tim klikom, tim aha momentom, razne stvari unutra spoje gde kao primer u petak Kruševac, četvrtak u Kraljevu, sećaš se, izvinite, jedan gospodin koji priča o tome kako je on video jednom da njegov sin kome je ispao čips na pod, onaj komadi čipsa, gleda prvo u oca da li je video da je čips pao, a onda brzo podigne čips, dune i stavi u usta. Tada je taj roditelj shvatio, i mi smo pričali o tome, shvatio je da zapravo da je loš roditelj, da nije dobar roditelj. On nije rekao da je loš roditelj, on je rekao, on čitavu priču, nije se izjasnio dobar, loš. Tada je video da je preneo svoju frustraciju, jer on je imao takav problem sa majkom, zapravo preneo na dete. Od tog trenutka negde počinje njihova promena i oni su danas u fenomenalnim odnosima, znači nešto što je urađeno je, jer dete će kada poraste moći da se bavi svojim tim nekim traumama, ali nije bezizlazno. Tako da to je prvo. Da li je nasledno? Najbolje na psihoterapiji kada vodimo klijenta tako da polako uviđa to. Sad, što se tiče ovog prvog psihosocijalnog koncepta agresivnosti, pa teorije socijalnog učenja pokušavaju da objasne agresivnost kroz stvorene iskustva različite starosti. To je da se agresivna akcija, da se ona javlja zapravo kao odgovor na iskustvo iz prošlosti, kao predviđenje različitih formi ugroženosti ili kao odgovor na specifične socijalne i okolnosti i druge okolnosti u sredini. Tako da to se sad naslanja na ovo prvo, s tim što ovo genetsko, a ovo socijalno. Dakle, osim značaja razvojnih faktora, jako nam je značajno ono što dete će sresti u svojoj sredini u onom periodu, naravno kada je to od nemerljivog značaja, to je period od 4. do 6. godine po ambijentu u kojim je bio okružen. Tako da ima tu raznih stvari koje su jako značajne da se time pozabavimo, ali ako bismo sada pričali i prenosili odgovornost isključivo na roditelje, na socijalnu sredinu, onda bojim se da bi dobili samo izgovor koji jedva čeka jedan deo naše psihe koji se zove nesvesno ili tid, a onda bi se postavilo pitanje razvoja odgovornosti za sebe i svoje postupke. Jer ukoliko se nađem u agresivnoj situaciji i postanem agresivan, onda sam sebi pokazao sve. Nekada ću biti, ali kad izaberem da neću biti, onda mi je mnogo drago kad izaberem da ne budem agresivan. Sad, to treba svako da doživi za sebe, jer valjda se kroz to uveravamo u ono ko smo zaista. Čuvena knjiga, ko si kad te niko ne vidi, ko si ti kad te niko ne vidi. Tako da, eto, to je samo što se tiče od toga, ako sam ja odgovorio na ono što si rekao, to je komentarisao. Hvala. Dobro. Sad, agresija prema sebi, ima li primjera agresije prema sebi? Što se tiče socijalne agresije, znam da ima, nije to sporno. Nekad smo mi agresivni, nekad su neki drugi ljudi agresivni. Naravno, mi ćemo se uvijek setiti agresije drugih, to nije sporno. Ali šta da radimo sa agresijom prema sebi? Da li uopšte uviđamo da li smo, evo, u zadnjih 5 dana, na neki način bili agresivni prema sebi? Na koji način? Jer ako se tu podigne svesnost, ako tu gledamo ono onda možda nešto i vidimo. U suprotnom, jer valja sebi prevesti
na svoj jezik, šta bi to bilo uopšte agresija mene prema meni? Nekad će ta agresija biti nešto što će nas voditi nekom radu, znači umoran sam, došao sam s terena i sad onda pišem nešto. Ja sam agresivan prema sebi, ali rezultat toga je neki rad. Znači, ne mora svaka agresija biti negativna i to je glavnina te podele na 5 agresija koju je, kažem, čini mi se Jean-Paul Sartre uradio, gde je samo jedna loša i to je ona maligna agresija. Tako da, ajmo da vidimo da li prepoznajemo vlastitu agresiju prema sebi. U kojim situacijama, šta je zapravo to agresija prema sebi? Pa ti si, Petre, u svojoj knjizi najviše naglašavao budi dobar prema sebi. To znači nemoj da si agresivan prema sebi, zaštiti sebe. Ali je to rečeno kao opšte. Sad, kako će to bilo ko, kako će to moji ukućani prevesti na svoj jezik? Kako će, ne znam, svi koji su ovde prisutni, koji nas slušaju, kako će prevesti na svoj jezik? Jer znate, izuzetno lako ćemo mi sada opet videti kod nekog nešto drugo i tako dalje. Ali videti svoju agresiju je preduslov za ono što, naravno pod uslovom da imamo problema, mi nikad ne možemo, govorimo o onoj malignoj agresiji, ne govorim sad o svim agresijama, ko što rekao smo, sad trebam da uradim nešto, a došao sam umoran sa posla, radio sam ceo dan, sad trebam da napišem nešto, naravno da neću, ja jedva čekam da sedem da pišem, nije, spava mi se, umoran sam, izmrtvaren sam, kako da sedem da pišem, mozak mi ne radi. I onda kada ja to krenem, ako ne budem agresivan do neke granice, ja to neću ni uraditi. Problem je kada sam agresivan preko neke granice, kad ja to moram da uradim, kad je to, a vidim da ne mogu, vidim. Sad, to je ona stvar, ono što je čitav kosmos opcija, kad se u to uđe. Ovako kad se priča, ispriča se priča, podela agresije, ne znam, pasivna, aktivna, direktna, indirektna, ona kraj priče. I šta smo mi to sad pametniji ili bolji? Kako smo mi to sad bolji? Nismo nikako. To svi znaju i bez psihologa. Ali videti svoju agresiju, poznati, sresti se sa svojom agresijom prema sebi, to je već nešto drugo. Jer ako ja imam neki pritisak ovde, i taj pritisak, ja radim sa ljudima vođenu imaginaciju ili ti vođenu fantaziju i moje prvo pitanje, dobro, šta biste vi uradili sa tim tu što osjećate? Ja bi to bacila, ja bi to skrcala, ako je kamen, ja bi to ovo ili ono. Ok, u redu. Sad, nas niko nije učio da to tu što mi osjećamo je znači somatizacija emocija, vlastita. Sad, kad sam ja agresivan prema svojim emocijama, to je ta agresija o kojoj pričamo. Jer ja i ne znam da su to moje, ja nemam pojma šta s tim da radim, mene je steže, brate, daj skloni mi samo ovo, majke. Sad, ulazeći u to kako da se ovo skloni, tu otprilike treba jedna seansa, jedna vođena imaginacija koja traje, nemam pojma, 10-15 minuta, plafon. Ja da mogu, ja bi radio po 50 minuta tu vođenu imaginaciju kada je efekat u pitanju za pojedine probleme. Ali zato kažem, vrlo značajno je uvideti svoju agresivnost, jer mi imamo samo sebe. Mi se prema sebi ponašamo uobičajeno, tako da nam se i agresivnost podrazumeva. I to nije problem, sve dok ne postane problem. Kad postaje problem? Kad se javi simptomi zbog kojih idem na psihoterapiju. Jer simptomi su samo pokazatelj toga, zato to i kažem, i neće to biti baš odgovor iz prve, onako iz rukava, da ja istresem, vidite, Zorice, ja sam agresivan prema sebi, tako i tako. Da je to baš tako jednostavno. Valja nam ući u situaciju, jer mi ne možemo ništa generalno. Šta mi to možemo generalno reći? Ja mogu za sebe da kažem da sam generalno impulsivan, ali zašto je to problem? Super je to kad treba brzo reagovati, ne znam, u saobraćaju ili ne znam, kad vidim klijenta ko što odmah reagujem u nekim situacijama. Juče sam odmah reagovao u jednoj situaciji, sinoć uveče. Znači, i to bilo vrlo dobro. Večeras opet treba da se vidimo. Znači, kad prisustvujem, kad osoba sebe vodi u krugove tako da ulazi u histeriju, a online si, ne možeš ništa da uradiš, nisi uživo. I onda moraš odmah da deluješ da to ne ode. Otkud ja znam da je možda ode, a sigurno ne u dobro. Tako da, eto, zato kažem, videti, upoznati svoju agresivnost. Onda odatle počinje ta promena o kojoj pričam. To je da nađeš gde su joj konci, pa da je uzmeš u svoje ruke. Može i tako. A kaži mi gde je granica između asertivnog i agresivnog, da čovjek brani sebe? Kako to?
je u osjećanju, jer gledajte, ako sam imao neki incident, i sad taj incident može da bude verbalni, može da bude fizički, može da bude, ne znam, intelektualni, kakav god, nebitno. I sad, asertivno može biti i bez reči, mogu ostati u svom miru unutrašnjem, dakle potpuno. A za mene je najveći izazov kada se dešava nešto fizički ugrožavajuće, a miran sam. A pri tome utvrdim kad prođe vreme da nije bila stvar šoka, pa sam bio utrnuo. Nego kada osjećam dakle, emocije osjećam prema drugim stvarima, jer kad sam u šoku ne mogu prema drugim stvarima da osjećam emociju. To je onaj pokazatelj. Sad to se isto vežba da se primeti. Tako da asertivno ponašanje u zavisnosti od situacije, u zavisnosti od toga, podrazumeva unutrašnji mir. I onda unutrašnji mir, bez obzira, ali imamo emocije. Ne znam, nemam emociju prema agresivnom komši, nikakvu. Ali imam prema, vidio sam, ne znam, sin mi se probudio ranije, pa smo se videli, kad sam ga vidio, baš nešto lepo bilo, zato se probudio on u 8 sati, super. Vidio sam njega što se probudio u 8 sati, sjajno, i to nedelja, wow. Znači, asertivnost podrazumeva mir, a ne utrnulost. Šok je utrnulost. A agresija je agresija, nema mira. Znači, ja ako ću umoran da sednem i da pišem neki rad, obično ja ne mogu da osjetim mir. Tako da, eto, to je bilo to. Da li je ovo u redu bilo? Da li to znači da u prisustvu stresa ili straha ne postoji šansa za asertivnost? Pa, postoji i tekako, ali ukoliko ste, kako kažu ovi što čitaju knjige, rezistentni, ako ste otporni na stres, znači ako je nivo kortizola manji, onda ćete imati takako asertivnost u vezi s tim. Ali ako ste senzitizirani, onda teško da ćete moći da osetite, znači kad ste habituirani, onda je to u redu. Znači habituacija, navikavanje, dakle, jer ako smo vežbali i tako da je upravljanje stresa. Sad, ako je nešto iznenada,